Pozdrav, dragi moji. Evo jednog vanrednog snimka i vanrednog videa. Htjela sam nešto da vam pokažem svima onima koji žele, na primjer ovako, jednu šerpu. Evo, to mi je stiglo jutro, naručila sam metalac šerpu, odnosno metalac lonac. Ali sam žarko priželjkivala da to bude šerpa, da mogu fino tu da skuram. Meni deki uvijek nešto čorbasto, nešto na brzinu, da sačuva sve vitamine, minerale u sebi i da se zdravo hranima. I evo, stigo je jutro, šerpa je moja stigla, ja je zovem devojčica moja, zato što nije lonac, nego je šerpa. Da, da, ženska, fantastičnog kvaliteta, vrhunsko, prelepog izgleda. I evo, tu se kuva pasulj i sad ćemo da ga isključimo. Kuvala sam ga na 4, na nekoj tako minimalnoj temperaturi. Ovdje sam ovaj za paru držala na polovinu, znači na neko srednje kuvanje, da ne bude mi para, da ne kuva se mnogo brzo i da mnogo ne ispari brzo para. Ovdje ima katanac za otvoreni i za zatvoreni. Kad je zatvoreni, znači tad se kuva. Otvoreni, znači poklopac se otvara fino i onda možete, evo sad sam isključila i sad će para da stagnira. Kad ovaj ventil padne skroz dole, znači da može se lonac, odnosno šerpa, otvoriti. Jako je lepa, drške, pogledajte, uopšte nisu vruće, znači one su izolovane, tako da možete svakog momenta da uhvatite šerpu i da je okrenete gdje god želite i kako želite. Jako, jako dobra. Evo je, samo malo. Možda od ovih mojih flaša. Evo ga, oznaka metalca. I sad ćemo sačekati da nam ovaj ventil ovdje crveni skroz padne dole i onda ćemo otvoriti poklopac i zapržiti naš pasulj, ili već možete staviti zapršku sve unutra. Kažem, željela sam tako nešto, odlično je za sve čorbaste stvari, od supe pa sve do baranije, graška, pasulja, krompir, paprikaša, eto sve što želite. Vidim da me sad ovdje ne vidite, ali nije važno. Ajde, vidimo se malo kasnije, da vidimo kad budemo otvarali tu našu šerpicu, devojčicu, kako će da izgleda. Evo ga, posle 15 minuta ovaj ventilić crveni je ušao unutra. Ovo ćemo sad da vratimo polako da vidimo. Evo ga, znači ništa ne reaguje, para ne šišti, znači sva je para izašla. Idemo sad ovdje otvoriti. Treba da cakne nako. Jeste, caknulo je. Evo ga, i sad ćemo polako da otvorimo. Evo ga naš pasuljić. Kuo se 45 minuta. Sada ćemo da ga probamo, no su cijela zrna, samo da vidimo da li su mekana, ako nisu. Ovako ćemo ga malo dokuvati. O, mekano! Mekano, sad ćemo povaditi ovo od celera. Idemo ga sad zapržiti. Evo našeg pasuljčića, kuvanog u novej šerpi, sa svojim rebrima. Gotov je. Kuvate ga onako sat i po, ovako. Za 45-50 minuta vam je gotovo. Zapržite ga, još malo dokuvate. Pogledajte kako sad to lepa ta šerpa. Mene šerpa oduševljava. Znači, šerpa je toliko kvalitetna. Ima tako lepe ove drške. A teška je. Znači, mi smo nekada, moja generacija bar, što ja znam, smo želele takvu jednu šerpu. Takve šerpe su bile jako, jako skupe. Sad
sad jesu i nisu. Jako dobro, ma prelepo. Eto, sad još malo da se prokačka pasulj ko pasulj. Znate već šta ide, znači ide pasulj, glavica luka, šargrepica, meso, jedna papričica ljuta, skuva se, zapražite malo sa belim lukom i dodate malo sol, začina i to je ručak gotov za manje od sat vremena. Ovdje ja i deka imamo da ručkamo dva dana, baš ono, i da se najdemo, ali volimo pasulj, pa to, a koga ne voli? A koga ne voli? Koga ne voli? Ja, ovako sa svojim rebrima. Fantastično. Gotovo. Gotovo. To je to.